Sve, to malo izduže, jel? Tako, lijep ko sat još idu. Da vidimo. Moj brale, sata, Bruno Banani. Rit, dobar. Super. Šta ti veliš? Bili ti sat? Aj joj, kad te ja... Ti ne kažeš kup sad buvno. Sad sam kupio madrace. 2 madrace sam naručio sad. To nije Na sat, to internetu. su madrace. Na internetu. Ne, nabrano ne su madrace na ruku. Ja sam naručio 2 madrace. On uzme mene u Njemačku, jupe mislio meni tam bezređen. Znaš šta si kupio 5 sat? Neću, a ta jupe za 10 ovih. Šta je, onaj si naostaje u 2 godine, već nikad se nije stvorio. A kada ste uvijek? Još kvalitetno, znači nije nešto slabo. Halo.